3 sad. Slažemo po 2 kocke. Ajmo vidjeti možemo li ih složiti unutar 2 minute. Četrdeset sekundi. Minuta. Za drugu će vam ostati malo. Aha, evo je. Imamo 50 sekundi za drugu kocku, Karla. Ajmo. Brzo, 40 sekundi. Bravo, Anđela, 40 sekundi za drugu kocku. Brzo, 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 imamo još 25 sekundi. Brzo. Nemoj govoriti. 12. Dobro, ajde. Probili smo 2 minute. Aha. Vjerovatno pada koncentracija do trećeg časa. Ajmo. Bravo. Znači za 2,5 minute, 2 kocke. Odlično, ali mora još brže. Za 2 minute i 47 sekundi, 2 kocke. Bravo.